Pa evo, gospodin Peroš i ja smo imali danas sastanak i na obostrano zadovoljstvo smo se dogovorili da ja ostajem u Hajduku. On je rekao da me izuzetno uprava i ljudi oko uprave cijene kao igrača i da jednostavno je odbio ponudu koja je došla Trabzonskog. Pa evo, gospodin Peroš mi je predočio da sam jedan jako bitan igrač, jer dolaze sa predstojeće utakmice europske i prvenstvo, start koji je jako bitan, tako da jednostavno ja nisam mogao da ne odlučim drugačije. Da, posebno mislim da je ta opcija odlučila. Mislim, ja sam ovdje u Hajduku 15 godina, znači to je nije malo. Ja sam momak koji sam se rodio u Splitu, koji živim za ovaj klub i posebno se zahvalio ljudima koji navijaju za Hajduk i Torcidi koji su stali uz mene, koji su u raznim mišljenjima i portalima rekli da žele da ostanem. Pa mislim da dobro, to je prva ponuda, naravno ja imam 22 godine, ima još vremena, želim se dokazati još u Hajduku, motiviran sam više nego ikad, pogotovo nakon svih ovih podrška koje sam dobio sa strane da ostanem i bit će novih, ima vremena, mlad sam, tako da ne opterećujem se puno tim.